comme. Comment ça se fait? Sono due torbe. Cosa? Che si commenta adesso? Cioè mi si separa. Ma che siamo miti? Mi ci trovi siamo malo. C'è sto da agio. Možemo da komuniciramo. Kad sam čistila se na čitilacu. Znaš ono kad se... Rekao, meni u kući. Cirkus, rekao. Evo što sam pretio reći. Pomolite. Pomolite. Spomenenog. Nisam vera medara na to naziv. Kad si mu dala nekog meda? Neki da. Neki da. Sjedi ovako nešto, paci mi obramlja. Neko djete. Da. Priča mi nešto na mini. Ovako ja sam se usrao od smije. Neko šta mi miguš mene? Nešto su mi ono ništa. Nikad nisam imao to čuta od Susana. Kako oni to, znaš kako pričaju. Svi tamo sam. Ulaz nešto da ne zove. Iako potvrđujem. Meni Miki, naprijed, mi bude glupo da kažem da ga nisam razumeo. Znaš, ovoga da ljudi tako ne razumeo što ne priča. Prošle godine nisam. Sam kako je to. Ko zna što je to? Sve. Nije ti tebi teško. Ti sve svakako potvrđuješ tako da... uopšte ne da radiš, znaš. Možda bi potvrda bilo lakše za svih. Da ti se donese potvrda, pa da onda ti, znaš, udariš pečat i ajmo dalje. Ajmo sljedeća potvrda, opet pečat. I tako. Ne. Neko ostane bez potvrda, ne može. On se to tebi donosi. Potvrda mora i nekad doći. Hvala nekad.
Bogom. Da. Ne hoće. Ne hoće. Što mi se druži? Koliko sati? Koliko sati? Nema sada. Ima više. Koliko? Osam. Ajde, molim. Nikad lijepo ne zamoliš. Razumiješ? Mogu sad. A? Mogu sad. Da. Zamolim još. Da. Molim te. Nema više da me vidiš. Koliko me moliš? Puno zamoliš, ne moram da budete. Srcem, molim. Ne stvarno? Da. A? Da. I ja tebe onda da me ne budiš. Uopće. Kad sam ja tebi budu? Znala si, ti me ne budiš na foru da mi nabiješ peć, da mi bera po uvale, da nabiješ rata.